ono je lep, znači, neiskusan, mlad je, perspektivan, znači, ja vidim neiskusan. Teško će on njega čuvati. On to mora da zna. A je li? Thank you.
Božo, vrati, ima sveka, Božo. Ajde, ovo. Daj mu tam. Aj, kopija, uvedi to. Bravo! Thank you.
ko je. Eto ne čude se izgubi bočke. Bravo, daj, daj. E, skija, svira, kralo! Svira, Ajde,
Ajde, ajde, ajde, prođi. Sam! Šut! Šut, bravo! Napadi odmah tamo! Ja sam
je bilo pre lopta. Vas šta ti radi? Radi nas bolje bolje nego što mi menjamo. Da! Hajde! Pa prođi ga! Počeo u pola pet. Ajmo 1-0. Koji je ovaj? 0-1. Ajde, budu, gledaj! Dobro, sam boji! Molić, nekako! Bio je daleko! Nema lepo blok. Ajmo, gotovi su oni kubi, ajmo! Deja, ne igrajte! Guraj loptu, bre! Ajde, drži! Ajde, bre! Ajde, ne znam, ne znam.
Hoćete 3-0, pa ko fe? Kako vas nije sramota? Nemoj biti nervozan. Ma nemoj i ti da budiš nervozan. Na spisku su njih. Pa ti si školski radnik, da se neko zavrima. Pa kaži, koji spisak? A ovi što nisu otišli. Evo ja ti kažem, ovi su otišli. Ovo dvojicu u spisku i ovo čovjek. Pa evo ti ono, evo, ti su došli, ali dve devočice, ovo ono. Da, ne znamo da ću se divrstiti. Pa evo, kaži, na spisku. Ali evo, pa ne, kako može samo šest moći? Dobro, istražni se. A? Evo, otišli su ovi neki ljudi iz Lojke kuće. Ništa, daj mi prekinu. E, ajde. Isteraj rumenom, je metaj vudu. On je kulje kulja. Došao tu, ja nikad su došli 3-3-5. Ujedan je došao. Nije treba da se nervio. Mi smo omatorili da se nervira. Ovo su ovdje 3-4 igrača. Ovo nisu mi igrači. Mali, sa 20. Tamo šutki. Jedna će uvijek. Treba se prekinu igra, nije bio da bilo da sada pusili. Da pimpl, samo da nagazi. Nema veliko preko, nema preko. Stisnite i tamo, kore ne mogu idu. Nema. Molim se. A dobro nije svirao, čuti tu. Dijane, igrajte, ako igrate bit će ponovno. Ne možda ne svira ponovno. Mali, slobodno, mali, samo nastavi tako, odlično mali. Odlično, fino. Ajde, trudite. Samo nastavite. Ajde, trudite. Ej, komšija. Polako, sad tu dio, nemoj da mi tanete. Evo izašli su, ajde počinji, majke ti bre! Evo došli da te gledam i malo. Ajde sad ću reći, sad ću reći. Ajde, tako ćemo, tako ću se bolje. Evo mu da ti ćemo! Kako je filo vrata? Ovo mi je voda. Postalo mi plaša. A ja vidim. Sad mogu da sedem u ovu. Sad mogu tu da sedem. Sad koje? Ne, neću da idem tamo. Nemoj da menjaš mjesto. Rekli mi više sedi negdje. Nerviraš. Tam da se ne čujem. Ajde, jedem vas ja. Dobro, šta kad možda tako... Promo je da smo sad i ono provodim da je sve uvijek
Bravo, bočke. Odmah, prva. Bravo, deki. Gol, mane! Da, moja braća. Ajde, daće, ajde!
Bravo! Dobar ste. Bolje za vas reakcije nego na koje namesti to šutno. Ali moje nikom ne je. Mogu da je prijem i da budem po odrasti. Igrajte momci, tako je, samo do noge, bravo! Daj mu! Znači on, ne bojte, taj mali najbolji. Da, mali vidi. Najbolji. Vidiš kad ih pritisneš što znači. Pa, tako je Banuša, srećaš, ja ne znam kako je zeti, vidim da je promjena stil na kontraku. Isteruj sve nam na centar, gdje su ni prsten, tako bilo. I ovo sad može. Ne daju da razviju igru. Ovo da si ti gospodar na terenu. Ne daj mi igru i gotovo. Ajde, ajde, deki, igraj dalje! Ajde, isto! Radio smo, deki. Ne suci dolazi igra, gubi.
Bravo! Dobro je! Bravo, malo! Uh, je bebe! Gdje si ti? Bravo.
Zadnji minut, gdje je mali ispod na centru. Ajde, sad, došli gledamo, došli gledamo, došli gledamo,
Ne možda. Molim. Aj, tviraj kraj, ti ljude. Mali, idi kod njega samo bliže, jer je dobio loptu opa. Sad za centra nema šanse da stigne. Dobro. 3-1 da vodi, 3-0.